Pa, u protekla 3 dana sam bila na dokumentarnim radionicama, naravno fotografije, u CK13. Prethodna 3 dana sam bio na radionici društveno odgovorne fotografije Focusing Democracy. Bavilo se problemima i unapređenju fotografije, pre svega dokumentarne fotografije. Ovo je bila veoma inspirativna radionica, konkretno dokumentarnim projektima, gde sam mogla da vidim druge radove, druge poglede na stvari, kako drugi fotografi ili novinari imaju pristup dokumentarnom nekom projektu. Takođe, da naučim iz nekih njihovih radova, iskustva i da sebe napredim ili, mislim, generalno svoj neki nedostatak da potpunim kroz njihove radove. Pa, primetio sam da čak i ja do ovog momenta dok nisam posetio ovu radionicu, totalno sam imao drugačiji pogled na tu neku dokumentarnu fotografiju, pošto obično kad su nas urednici, novinari slali na teren, više smo radili kao roboti mehanički. Dođemo na teren, sad banalno neki primer, gradonačelnik nešto postavlja, otvara, dođemo i šklipcamo gradonačelnika, tu postavku i već odlazimo, jurimo na sledeći događaj koji imamo, ne zadržavamo se, što su nam rekli ovde na radionici kolege Nemanja i Marko, što se nisi zadržali, idemo malo dublje se produbiti kroz tu temu, nego svi kao roboti, došao sam na događaj, uradio sam to što sam imao i idem dalje, nemam dalje vremena da bilo što drugo radim, moram dalje da ipucam. Zovem se Mitar i, nažalost, moram da idem iz Novog Sada, ali je CK 13 na jedan veoma jednostavan način nas okupio i vizao da ćemo se opet vratiti u Novi Sad, što je po meni veoma bitno i drago zbog toga. Pa dobio sam neko pitanje, zašto baš društveno angažovani projekat? Pa iz više razloga, po meni veoma bitno da baviti se nekom temom koja se dešava generalno u okruženju, a jednostavno ljudi su ne samo zaokupljeni svojim problemima, već jednostavno iz nekog čudnog razloga ne obraćaju pažnju na sferu oko sebe i na probleme koje se dešavaju. I iz tog razloga moj uticaj na sve to meni bitno znači i budi jednu odličnu satisfakciju koja, eto, na neki način ne može promijeniti svi, ali na veoma bitan i jednostavan način mogu da upozorim na sve te probleme koje se dešavaju oko nas. Često sam i dobio pitanje zašto.